Odo ja, isto oni u jabuka slaze. Faktički, on te i odnese. Ode se mene, oni svi sjede i niču hop, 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 da se zustavim, ništa ja, osim je bio upravo klanio. Ovaj udek samo na ovo, da reka, sad će on mene ošamarit, reko, reče, s ovom ne smijem nikud više ići. I tam ja sam došla do mlode. Gotovo. Faktički... Samo jedna prigradica lesna u kuhine. Tu si istala. Zakočila, istala. E, tako, et, ko bi, eto, a u sakovu nisam se ni raspregla. Koliko žena pružila se, daš kakva je to slita. Ležali, spavali smo mi nekoliko noći. Kako god se ja okrenem, umera osim gor, a i do. Do. Ne valjao dorme. Ali smo je moramo reklamirati. On je natjerao. Nije nikom na umi da sam ja bebela. Da ja imam toliku težinu. Mene je kuk zabolio da nije ljeti. Pretpostavljam da je to memorijska pjena ona, pretpostavljam ja, pa. Ja, ali je se on udubio, da je udubljen, da, kad ti ustaneš on to pet naduvo. Stigli smo u Donju Višću, tako ovo se zove mjesto, jeste. Da poziv, evo da posjetimo vas, hađinice Mirsada, tako. Je li Mirsada pravo ime? Jeste. Ne, znam ono prije se ono djeca prodavala i ono nadivala se druga imena i tako. Pravo ime. Na, no reci nam kako si na početku. Dobro, alhamdulillah, dobro. Bilo je problema, nisam mogla hodati 8 mjeseci. I eto. Uz Allahovu pomoć i dječju i muža, sad je bolje. Hvala Bogu s pomagalima i pomoći njih. Može se nekako, ali tako? Dobro, zadovoljna. Da ovako ostane, bit će dobro. Vidim ja, možeš ti malo i bez ovih... Pa da kad se ovako zavešto drživi, ja. Eto. Dobro, dobro. Što je najbitnije da nije baš previše opasno i... Da bude omladina živa i zdrava, mi smo dobro kad smo prohodali. Alhamdulillah. Pa ja, dobro. Nani, hačite obavili, ti tvoj djede. Hvala, lau. Oba dvoje smo išli na hađa, osim je više puta, ili sam jednom za njim išla. Bilo nam je prelijepo. Za drag je Allah primio Kabuli svakome, hađove pa i nama. Ja. Nedavno je bila godišnjica, jel? Jeste. Ako sam dobro shvatio, jeste. Ili je rođendan, godišnjica. Bila godišnjica. Sad je 53. godina braka, 50 godina braka smo proslavili tu u Moharema, komši u restoranu, bilo nam prelijepo. Eto. Ja. Trebali smo nekako doći taj dan, čini mi se, nije, pa nekako nam se to nešto izjavilo. Izjavilo pa dobro, to je bilo, eto, nije onda ni taj znam, je bilo suđeno. Ja. Biće ako Bog da još... Prilika veselja svakom, pa i nama Bože ko ćemo pozvat vas. Ma Bože, zdravlja sam. Meni je drago što sam vas upoznao, što smo došli. Ja. Još posebno evo da ste imali želju da mi dođemo i da ovako jesam, malo pričamo. Jesam, tu mi je životna želja. Samo eto, ja se izvinjavam, moj muž ne voli pred kamere. Nema veze, ovaj, evo. Tu je. Opravdano je. Njegovo, i, a sve ordine će pomoći, usluzi mi je, eto. Poželjela bi svakom ovakav brak što je naš. Ja reče 50 godina ste zajedno. 53. Jeste. U onom preko 50. Jeste. Ja vjerujem da je tu bila ljubav na prvu kad ste se vi upoznali, kad je tu... Ovaj, ja sam se udala 15,5 godina. Tako mlada, Nana? Mlada. Ovaj, zabavljali smo se 7 mjeseci. On je radio ovdje u Višći, onda nije malo ko imao biciklo. Njemu su iz Njemačke poslali njegov dajđa i brat biciklo.
E tako smo se upoznali u Đorđeviku na Lijehi. Jeste čuli za... Naravno. Bili su prati da on tu Bajrama i tako. I zabavljali se, ali sve krada. Ja mlada, ne daju mi niko dići. On dođe iz posla, bio mi Amđa krančio s nama. Bio onaj prijelaz. I pumpa, ono se pumpa voda. Mm-hmm. On je tam, a ja sam u svome. Kad naiđe otac, pred materom sam smjela. Sakrije se on za kuću, tam ode, a ja nešto bi agi rola. Dragan, ono je isto bio stres. Stres bio, ali sam u neznani štela je bila, pa sam zecove hrala sijenom. Viče, babo, šta tu ti sijeno stavio da bi agi nešto rodim, da nisam zabavljala. Samo neka ja. Se bude u hodu. Ono. A rekao da probam neke duj sijeno, tako. Tako, nije mi bilo djetinstvo baš idealno. Prije, malo ko da nije bilo, ni da se hoda, ni dobro mlada sam bila, niti je bilo garderobe, niti je bilo, eto, pa sad djeca uživaju, a kažem, koje bi sad djete, moja mati rahmetli, počele kokoši bolovati. Kaže ona, evo kokoš da ti uhvatim i hajde u živince na pijacu i prodaje i kupi se bjak. Tako u to vrijeme ta cijena nekako... Ja, tako, i prodao je za 15 uve ona koši, cijeni. Ja, kokoši, pješke u živince, koje bi to sad jete? Kako ću nikad, ja znam gdje je pijaca, ali nisam nikad bila na pijaci. Šta će ja vama rad kad uđe na pijacu? Čučni, stavi kokoš, pridao se, ko prije naiđe, prodao, ako... Ja sve gledam da ona neće lisa do živinica, nož. I sjela sam, ja čučila, dođe jedna gospođa, pošto ti je kokoš, ako 15 stoja, uzela i nosi, rekao, samo što nije snijela, gledam da neće ona lipsa. Uzela ona tu kokoš, ja tam kupim sebi jaknju, zvala se jaknja Kopčani džempe. Boja je, ma vidi se iz aviora, ne znam šta mi je bilo da uzmem takvu boju, ali uzela. Nisam nikad bila na pijac, imao one igračke, ono, svašta, odo da malo vidim kad sam došla. Ta mam je o razgledom, kože, ono, što prodaje. Nestalo mi je, kože, pišti. Zini, kože, ti si meni ukrala pištu. Oj, ja zinula, kakav, ono, noš, kad se utakmica gledam, takva pišta mu nestala. Pištajka? Ja, on misli, ja ukrala. Ja, ja knjica, ono, i biži kući, u sestu. Tako je bilo, eto. I onda smo se mi zabavljali i pitao me roditelje, svidio mi se Osim, privukao me njegov ben, njegov biciklo, ponašanje, sve to. A koliko on imao godina kad ste se vi upoznali, je li on bio mlad? Ovaj 21, aha. 6 godina stari. I tako, zakažemo i svadbu i prose i sve su oni me dozvolili, bila svada na konjskim kolima. 5. decembar zima, srce puca u omaziće. Tako su ti prosjedali, a Osim je na ovoj pedali dole što se vintla stao, nije mogao sjest. Ja sam gori dvije, zvalo se obikuše, kume. Ma ja tako to. I furman, ti što Amidžan, konja imao kola, gor došla, puna je bašća. Ja, lijepa, lijepa, lijepa. Ovo je koliko li se Karmina troši, one viču. A prije su ulazili u kuću da se vidi mlado, ako mlado uđe, stane, uzalazi naro za nju. Sve krva kože, evo vam mlado, gledajte na verandu, stani snaho. Neće da, u obuću se ulazi, neće da moja snaha utrano ovoj zim pere podove. Tako. Rahmetlije i ona, i tako, bilo je veselje, ali inače, one i sve, eto. Igor sam živla godinu. Pa ste poslije došli pa u... Pa smo opet sa sela gdje sam i bila, evo moje kuće. Faktički rodno mjesto. Evo ovdje će spomenik ovaj. A blizu ja. Si baš. Eto. Tako da smo zamijelili s jednom ženom kuću zaključio, plat za plat, ona se vratila na svoj kraj, mi ovdje, tu mu je posao. Hvala Bogu. Sve blizu, sve u krugu. Ja. Eto, dvoje djece je rodili.
Poželila bi svakom da budu živa i djeca, zdrava i živa i hora korama naša. Amin. I gledam sad vam, hvala Bogu, sve vam je lijepo, sve vam je... Samo Bože, zdravlje i rahatluka svakom, pa i nama, alhamdulillah, sve je dobro. Ja sam rano čuo puno dogodovština se to život desilo. Jo, meni je došlo da ja ne smijem nikud i sama. Ja ne znam šta mene to prati. Jo, gdje god odem, ja pogriješim. Šta se dešava? Svašta. Ne znam, otkud ću krenuti. Otišli smo u Tojšće prijateljima. Vrati snaha i nas dvoje. I sad ono nosiš se poklon, ja sam sjela ovako na čošku, tabure je bio sa kolicima kod mene. Tad mi je imao to i prije, sam donijela hediju. Sad trebam da dadim hediju mladoj. Ona je u kuhini, ovako je pravac bio, baš laminati su. I ja sam da ustanem. Ruku na tabure i mene oborilo, na tabure je otišao ovdje. Ja sam išla, sve sam ja da kočim, on mene vozi. Odo ja, isto oni u jabuka slaze. Faktički on te i odnese. Odnese mene, oni svi sjede i niču hop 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 da se zustavim, ništa ja osim je bio upravo klanio. Ovaj udjek samo ono hoda, reka sad će on mene ošamarit, reko reče s ovom, ne smijem nikud više ići. I tam ja sam došla do mlade, gotovo. Faktički... Samo jedna prigradica lesna u kuhine. Tu si istala. Zakočila, istala. A u sakovu nisam se ni raspravila. Volika žena pružila se, doš kakva je to slita. Ko bi to? Tako mi se desilo. Pa klizavo bilo možda. Ajde. Eto, kako sam ja uzela onaj tabure, skoriš kolisvar je men podletio pod stomak. I faktički on te i odnio tamo. I tako me dvuk. Bitno da ti nisi udarila nigdje. Nisam nastradala ništa. Dobre. Ja. I tako je to, eto, tako svašta. Onda, šta još, išli smo u Njemačku, pošli kad je bio rat. A prevedem svog Kasima i hoće oni, on se digao da iđe na liniju. I još jednog momka iz Banovića, zadnji avtom što je mogu prići. Kad smo tam krenili, sve su terkovi, da iđu, hajde. Tam došli na granicu, treba viza, vraćaj. Čemu se? Djever je došao u bolnicu. Njegov brat iz Minena. Kažem, sada tebe najbolje da živiš ovdje u Augsburgu. Kaže, tu je moja svastika kod Magde i u tom Jelorda. Tu smo bili nekoliko skup život, ne znam jezik. Jer sina je naša radila u Njemačku, poslala polje para. Kažem, vama najbolje, hajte za Ljubljanu. Ima onaj centar što prima od izbjeglice. Krenemo mi s vozom za Ljubljanu. Ponijela sam na nekakav kofer koji je vi sto. Baš veli. Nekam šta sam nakupila, ali ko, hajde sve, gardarobu, sjedi bolsko. Ako hoćeš... Hajde, nasluću ja, nasluću ja. A zalio si? Ma ja, on je već to spremio, ja. Gotovo. Čekaj. Evo ovdje samo, ha. I ja počemo izme. I mi, Ti nam s mlijekom ili crnu? Bijelu, s mlijekom. I mi u Ljubljanu, u voz sjeli. Sad treba da se izađe. Ja ne znam otkud je na vrata da se otvore ono tamo. Nije na peronu samo da se otvore. Gužva je naroda. Dragi Bože. Hajde ja. I ti, šta bi? A neću da se guro, bre, kodo je izaći na ova vrata. Pregaće crnu. Otvoriše se vrata, ja ode, neću, a tam gdje guro, ode ovo na ova vrata. Znam što se na vrata otvorila. Ja sam dolizu na nasep. S koferom.
Moj Kasim došao odmah kad je voz odšao, viče, mamo, šta će ti do? Tako je izašla iz voza. Ne mene dijete, mene sad zvuči. To krene, mene vraća. I tako to, eto. Sve ja to neću. Sve ja to neću. To sve, eto, dešava se. Dešava se. I ovaj, kupili nam Dorveo. Prvi izašao, tek Dorveo, dođeš i to sve, oni sve nama neka iznenađenja, djeca prave, što rekla jedna komšnica Maja Amela, pa te ne dolaze milosti u ukesama, nego u paketima. Kaže, dovuče vam nešto čovjek. Dovuče čovjek, nosi jedan dacke, jedan rolo. Uhitiše ovdje pred garažom. Šta je to, kaže, kreve i Dorveo. Ej, moj osme, način ćemo mi, rekao, spavat. Tanak duše, bez ovo da ću ona naduvat. Duše drugi, promontiraše gotovo sve, kaže, nemoj majka ulazit, kaže, u sobu dva sata, nemoj da bi ruku udarila, ona se mora naduvat. Mm. Dobro. Ležali, spavali smo mi nekoliko noći. Kako god se ja okrenem, uvera osim gor, a ti do. Ne valja Dorveo. Osme moramo reklamirati. On je natjerao. Nije nikom na umu da sam ja debela. Da ja imam toliku težinu. Mene je kuk zabolio do nilje. I one pretpostavljam mene da je to memorijska pjena ona. Pretpostavljam ja, pa. Ja. Ali je se on udubio. Da je udubljen. Da, kad ti ustaneš on opet na duvo. I joj i njega navrati mi u ome gužvince. Kažu oni radnici, nije nam se to do sad desilo, ali zvaće ja direktora, zvaće me. Dođe direkt, šta je? Ja si ovako radnika, što to daje? Rekao Dorveo, rekao došli da reklamiramo, nije rekao dobro u mene, rekao čovjek gori, o dol, rekao kuk me boli, rekao koje nije nam niko, kaže, do sad tu, kaže, reklamiru, ništa, kaže. Ja sam rekao, vidjela tent da prelazi preko tog Dorveo, rekao, ne mogu da spavam. Nije problem, kaže, zamijenit ćemo. Dođeše ljudi sutra i dan. A kud Asima nema, ja onaj Dorveo vucin iza stepenice, sama. On je ovako, Dorveo, kaže, isprava. Nije rekao. Dobit ćeš sad, kaže, drugi, loši, kaže. Da te vidimo dalje. Nikom nije na umu da sam ja, da imam. I oni su to zamijenili. I zamijenili, ono ga, ništa ne valio. Hajde. Ja se izvinjavam, ali mislim da... Pa dobro, hajde, da, nisi znala. Ja nisam znala, do mene je bilo. E, tako tu, sve se tu griješi. Onda smo otišli jednom u robnu kuću, u Omegu, u Živince. Ovaj, nešto je bilo, nestašca ulja, šećera. Ovaj, i mi dol, u mene je otac bio slaba. Ima ono, što se okreće kad se ulazi u robnu kuću, ni troku. I sam znala da po jedna ulazi. Ja sam ušla. Asim je ušao pa sam ja. I uglavili, ni tam nivo. Naroda je ovako, na kasi. Ja mi se za ulje, za deterženca. Ja dobiju to. To je u vrijeme korone kad je bilo. Ma nije, nije davno i to je bilo prije rata. Ja. Hej, mi smo nevere tam, vam, mic po mic, nikako. U mene otac se naslonuo na one lance, gdje je tam parfumerija. Babo, rekao, bolan, hajde ti u jagnju ulja, on nama suje zivu. Kako, ja brigao, kad ćete vi izaći? Uvučem ja i stomak, ne bil kako, da samo malo lufta, da se stigne. Se oslobodiš. Stigne, ja. Jedva smo se mi čupali. Eto, eto, ne mogu nikud oti, ni doktor, ni, ni, ni. Nešto se mora desiti, neki incident. Nešto me prati, tako, ovaj, uzeli djeca iz tu sivač, onaj navozu tek izašao. Nešto mi četkara slabo vuče, kad ustajem. Mercida rekao, nije mi u redu sivač, pa kaže, mam, imaš garanciju, ne zovi, kaže, imaš brojeve na garanciji. Jedan od tih brojeva nazovi, ja nazva, ja se čovjek iz Banja Luke. Kaže on, dete vi pita kao, pita kako, slušta se. Ovaj. Nema veze, nada.
Kaže on, vi ovdje Banja Luka, vi imate, kaže, servis u Tuzli, nazovite u Tuzlu. I opet vrčit, ja šta ću ja reko reći kad on mene budu pitali za ti sinoć. Pa reci, mamo, eto, šta god hoćeš, bla, bla, ona će ti mene što. Ja nisam nikad tu čula, bla, bla. Hoćeš ti to ponovit? Isključao sam me skroz. Sve je završeno. Ja nju nazva, reko, Mercida, a šta mu ti me reče, reko, bla, bla, reko, kad budem sad nazvala učinu, šta to znači? Pa kože, mamo, da pričaš šta god hoćeš, bla, bla, tako. A šta mi tu riječ upotreblja? Pa daj mene čovjek pitao nešto. Ja bi rekla, osim sam si vod se tako zove. Nemojte me te riječ upotrebljava što ja ne znam. Daj se ja sramoti, tako to. Jel da je izgorelo? A za inicijale, nešto se desilo u Banovi selu, nije lijepo pričati, tako kura jedan priča. Pa reko, znaš li koji, kaže, ona me nešto spomeni inicijale. Hej, Bože dragi, ja nazovem od tu goru Banovi selu svoju jarancu, reko, tako i tako, bit će ona, šta je bilo, tako i tako, uradio taj, taj, reko, neki inicijala. Ona se zasmija, Marije, kaže, tako ide i bao, ali nisam vas znao, ja doj kasnije. Što mi bo ona reče za inicijalu, pa nemojte mi bola, ne znam vas šta je to, ja sam zletila gor preženom. Recite mi narodnim Recite jezikom. Recite mi ja, šta ste uzeli, čuli za eto, tek pa men sad spominjete, viži tam, ne znate ni vi šta je to. I tako, eto, svašta. Doktoru ode, otišla u Tuzlu, nalaze neke radim. I sad ona uzima podatke, šta god ona mene pita i odgovorim. Kaže ona meni, jesi radila? Reko, ne, ne, ja sam, reko, domatica. Da se pohvali, pa sam magistrirala. Nisam ja, kaže, mislila na to, kaže, ja sam mislila jesi radila ovaj nalazka. Ja vidim, ja sam domatica. Tako izletim, eto. Eto, ko bi eto. I tako, odemo. Dobro, nisi je razumila. Nemo. Hajde. Pa ona je nekako i razvukla, jesi radila? Ne, ne, rekao, ja sam domaćica. Baš. Pa ona možda nije ni završila rečenicu. Ja prvo hitila. Kada opet sam otišla ovdje u Živince doktoru, i vajda kura kaže, hajmo mi sada gore naspravo, daju se besplatno vakcine, hoćeš ti primit vakcinu, rekao, hoću. Ja gori isto tako ova podatke uzimam, ponavljam šta god ja budem, vi za mnom ponavljate. Koji si godište, kako je ovako, onako. Kaže na meni generacija, evo ću ti generacija, razvuče. Kaže na pa ja i ti smo generacija. Pa šta ne, šta me ne ide briga ako ste vidjela da smo isto godište. Šta je ona je to morala reći, kad je, jel de? Gledaj da je ona kriva. Ona je rekla da ponavljaš. Ja, za nju mi i ti ponavila. I ona zvuko generacija. Narod se zasmijao sa mnom u knjižicu i za stepenice. Eto. Ne veriš mak. Tu je ispao nesporazum. Ja. Onda sam odšla opet, a doktor isto ovako sa pomagalima. I sad treba osim da parkira auto, kažu, ona skijonska žena, ne smije se ovdje parkirati auto. Otići je, ovo nije, kaže, ne smije se više, isto policajac se stvori. Gospodine, parkirajte auto tamo negdje, kaže, moram ja ženu prevesti, nema žena, kaže, sama, bez mene, treba u dom zdravlja. Policajac mene ispod ruke i vodi, vodi. Kad su oni mene snimili, hunjer, živinički hunjer, on ima pojel. Je, hvala visoka dječka, jedan mlad, on je me rekao ime, volila sam zapamtiti ime, ali jesam zapamtila. A lijep gest od njega. Baš tako. I on je mene odveo da gala o nagradi u dom zdravlja i ja sam sjela. Kad su stali komentari, a bolje da si na onu vodio čevapčinicu, nešto si je vodio tam doktoru. Nije to, oni su joj stavili lisice, jak mene vodio, mene su suspendovali, ne znam.
Oj, majka bila, onda se oglasila i čerka, moja majka bolesna, onda brat od tog policajca, ružni komentari počeli, svašta. Ja, hvala i da mi je, nekad ga vidi da mu nešto kupim, hediju neku i nešto tako fino postupio, svaka čast. Baš je postupio kao prema majici na Ani, baš svaka mi to, čast. Našu policiju, ja. I eto tako, ne znam više šta. Nano, lijepo si mi se sredila danas. Hvala, ovo sam kupila haljnu u Medini, kad sam bila na hađu. Baš je lijepo. Tam je osijavala se, pa sam morala ubaciti to. Ovaj, tako, hvala. I eto, i zaboravila sam ispričat kad sam pošla u Njemačku. Ovaj, bili smo ovdje, bila stara kuća, Mercida moja bila mala. I sad trebao mi bio njegov dajđa Jura u Njemačku, ali je bio malo ko auto da imao moj dajđa Šemso Rametlimu Fijata, pa će on nas voziti u tudu na stancu, na vozom i što lagano ide na taj voz. Prvi put ja obukla pantole, tuniku, sredila se, ujna njegova pokojna je ona, napravila mi, imala ja dugu kosu punču. Sredila se ja, sjedemo, ja, naroda je došlo, kada ćemo mi naći da nas isprati. Tako je to bilo čudo. Hvala narodu. I mi smo krenuli. Ja u rujne zani, ja sam stavila papuče na verandu da obučem. Jedne sam stavila rezervi u kofer. Isto veliki kofer, prije su bili veliki. I naš one zvalo se kalavare, muške cipele kad se potpete. Eto sam ja obula, Milkova, mori Sonijem se, po salami Sonijem. Tako su me zvolili. Da ti ne znaš šta ti je na noga? Ne znam, ništa. Kad sam došla gotovo do šička, ovako sam nešto maknula prstima. O, jasne, dragi, vidi u čem sam ja krenula, šta ću? Oni svi, dajđa je skrenuo, nije mogao voziti smije, skrenuo tam u kraj ceste i smijali se, počeo on glomit na me, pa deo osme, imam ja papuče, rezive, samo dok, sad ću ja promijeniti. Sreće pa si i ponijela. Ja, ponijela. I sad u taj voz došao i taj voz od Doboja ide, pa iz oba imamo brzi, za Njemačku, za mine. Naš četveri curca, Mercida mala bila. Sad smo mi u Doboju došli i oni su se poredali za onaj zid, čekao mimo naroda puno. Curca se nešto uznervozila. Ma hajde se malo, da je malo prošetam. Ovako lijepa, sređena punđa je tu, pantole. Prvi put one bile uske, a dol široke. Aha, kako trapi je nešto. Ja, lijepo neki komplet bio. Ja uzela svoju Mercidu da šetam. Ja nisam vidjela, bio jedan beton ovako malo visočio, onaj dol odniži, ja sam vidjela glavu, ja sam promašila tu. Pružila sam se, ja koliko sam duga cuta je tam neku frkla. Ona se i punđa isto usijeno složila i ja ležim potrbuške. Oni svi gledaju, ono zna glavu. Ujna ustale, dođa, zna, divo šeme. Stiv mene naroda, stav će doće ti voz, samo da uđem u voz, kaže on, dođe voz, hajde ti prva ulaz da me da riješi, da već opet šta pogriješi. Ja gore, on mene, a curca je stala ovako, Mercida. On sad mene dodao kofer i on je nijem koferom obor cucu. Mene žao bilo cucu, ali neki se neko desilo, ovaj, neki on nešto pogriješi, neki vidi da se bolje pogriješi, baš. Eto. Desilo se do sada. Eto, ja znam, tako je to. Puno dogodovština ti, nekakvi taksirata, ne možeš tako. Ne možeš stati sve u jednoj emisiji, ne možete, kakvi, šta se meni sve dešava, jo, ne znam šta je, eto, tako je. Ja se u zadnje vrijeme šta dešavalo? Pa slabo hoda. Dobro je. Da, ja, slabo hoda. Došli su rad. A to je najbitnije da bude bez povreda, naravno. Nema povreda, šta slomila, da. Nema povreda. Ima povrede, pite kao. Pićemo. I tako, eto. Filđani su glavni. Ja ne mogu, nišće, ako vi volite šulje velike, ne, ja ću... Ne, ne, ne.
kad pijem kahu, izreče drugog kod ali ne pijem. I bio ovdje jednom neki mani ljude, hvala Bogu, i tu je sletlo auto komšinice u Bašću. I dođe policija i tako kaže, ako nađete nešto odijelo, slobodno nam javite, prijavite. Da se bolje nađe, pobjegao je. Kako on dosletio, ostali su neki dijelovi, on je opet otišao, nešto su rulo, taj ono, borili ogradu, taj ono, šta je bilo. I kad su mi osmi otišli, tako našli neki je ti otpada, ovdje otišli tu nešto, i ruke su i dane, baš ti su došli. Kaže on, bilo šta da se desi, majka, vi prijavite 1-2-2, kako reče, imate fiksni, ne rekao, u mene je kućni. Ja nisam znala šta je fiksno, ja sam mislila tu je nešto, ne rekao, u mene je kućni. Eto, i to sam mislila. Nisi za, ti znaš da je to tako i... Ja. Nije to sad nešto? Ja, strašno. Ja. Nek si mu dala do znanja da je to kućni ja. Telefon. Ja, u kući uzelo fiksni, da li on znam šta je fiksno. To prvi put da čujem, dobro to. Stali se tu modati i izmišljati, jel ja. Da to bez veze? Ja. Uglavnom, tata brada se gleda, jel tako? Gledam non stop, Boga. Ja sam čak čuo da su oni te morali TV posebno. Jesu, djeca su morali gore, Media Sky, ovdje moja TV, gore Media Sky, televizor mi kupili, ja imam svoj gore sobu, uživam to, svoju sobi, fina. Rahat. Rahat, hvala Bogu. Niko te ne bi uzuri. Ništa, moj čovjek, kad bi danas Krišku pomazao, ne bi se bunio, ništa. Hvala Bogu, sve je dobro. Eto, kad si ti nekoliko puta si pomenula Mercedu, evo morat ćemo iskoristiti priliku da je pozdravimo. Ona nas je zvala da dođemo kažu, imaju želju da dođete, evo mi smo, sve smo morali odgoditi da mi dođemo danas da... Hvala vam puno, ja sam imala želju, svi ste fini, ali eto, ti si mi nekako najdraži. Hvala ti, Nana. Ovako, sve gledajući, gledam vas često, da vam bude uspješno. I dalje u radu, da budete prvo zdravi, amin. Rahat i vaša porodica i hvala vam puno. Amin, Ano. Da ste i meni zdravi i živi, mnogo godina još da dočekate i što kažu zdravlju, rahatluku, prije svega u zdravlju na prvom mjestu. Pa da dođemo da snimimo i godišnicu ako bi ovdje sljedeću. Hajde, rekao dok sam živa, ja snimila, rekao kad umrem da me gledam, jel viče. Stajala sam, hajde sjedi. Nećeš, Nano, ti još sa svojim mađijom. Ja, to Bože je volje. Naravno. Ja, i eto, tako, sin nam je kupio Mercedesa od Dine Merlina i bilo je nekoliko godina, pa je zamijenio, sad je uzeo bijelog Mercedesa, moj godište. I eto, voli te starine. Voli starine. Evo tamo snimit ćete i od auta. I iznajmlije svadbe. Eto. Ja. Hvala ti, Nano, što smo malo pričali. Hvala. Baš smo nekako uživali. Hvala, slušajući. Hvala, hvala. Lijepo, dobro, ne mogu sad reći za te dogodovštine. Hajde. Ja. Bitno je da se ti nisi tu povrijedila, da ti nisi sad tu nešto Bogu, slomila. Sve je dobro bilo. Da je na hajri zašlo tu tako, sve. I, tako, tako. Poštovani gledalci, hvala i vama. Nadam se ste i vi uživali u ovom razgovoru i do sljedeće destinacije. Evo, lijep pozdrav vam šaljem. Hvala i vama i vašoj televiziji i želim vam puno uspjeha u radu tako dalje, da budete živi i zdravi. Eto, hoćemo to je to. Da posalamim. Prvo da posalamim svoju čerku Mercedu, svog sina Kasima, svoju unuku Ines, svog brata i snahu i njihovu porodicu, sestru
i zeta i njihovu porodcu i sestrića i njegovu porodcu, Zavu i njenog muža i još jedna Zava i Ljub Salami, ona je trenutno u Njemačkoj, Ujnu, Amidžu, Strinu, tetke, tetkove, komšije, hađije, sve i koji me znaju, ko ne znaju. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega, kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.